Profesore, dobar dan. Evo nas opet na kraju ove nedelje. Kako komentarišete događaje od prošle nedelje? Počeo narod da izlazi na ulice, da, ali nije onaj vaš kosovski. Vaš kosovski je još zarobljen tamo. A oni su zaokruženi ovim jedinicama oslobodilačke armije Albanaca. U ostalom, stvarno, mislim, i ja bih se oslobodio od Srba. Ne samo Albanci, potpuno ih razumem, pravo da vam kažem. Nego, idemo ove ključne vesti. Prva vest je da je rat u Ukrajini prestao 9. maja i da se, pošto je to dan pobjede nad fašizmom, i da se on još odigrava samo dronovima, dakle, mašine umjesto ljudi i u medijima. To je prva vest. A u medijima kažu da je, u medijima profesore kažu da je da su Rusi napustili neki deo Bakhmuta, ovog srpskog mesta u Ukrajini gdje se lomio rat. Ma nikad tu ničeg nije bilo, čovječe, to je sve na televiziji. Ljudi uopšte ne shvataju u šta je nas uvela pandemija. Nas je uvela u verovanje vladama, ministrima, sredstvima informisanja. Bog sa vama. Bog sa vama. Nema, to je, rat je trajao u Ukrajini negdje oko dve nedelje, sve dok nije 8 miliona izbjeglica u stvari ušlo u Evropu. To je i suština cele operacije bila. Da, bez viza, znači naglo, odjednom, sa najvećim entuzijazmom, jedan ogroman broj ljudi u stvari naseli Evropu umjesto ovih obojenih. Pa, po Bogu. To su sve Belci, ovi što su išli iz Ukrajine. To je jedna stvar. Druga stvar koju treba također znati, da je Zelenski ruski agent. Prema tome, to je sve unutar, da kažem, kuće. A rata u stvari više nema. Ma ko, znate, to je potpuno u ovom trenutku medijska stvar. I znate ko kontroliše čitavu stvar? Pa Elon Musk, preko Starlink. On kontroliše u stvari sve informacije koje idu iz Ukrajine na obe strane. I na zapadu i na istoku. Ali dobro, to je toliko fantastično da ću sad da vam kažem drugu vest. U junu mesecu bit će u Moskvi postavljen ogroman spomenik Slobodanu Miloševiću. Ne znam da li to znate. Koji je uradio naš vajar Rađenović, preko 2,5 metra, i spomenik je već stigao u Moskvu i sad mu se traži mesto na trgu Evropa. Tu će biti spomenik. Treća stvar koju hoću da vam kažem, koja je možda i najvažnija. Da li je i Milošević u Moskvi? Pa bio, on je nedavno umro. Mislim, on je transportovan vojnim avionom zajedno sa sinom nakon lažiranja njegove smrti u Hagu i nikada nije osuđen i tako dalje, sve to da se stopira cijel taj proces. I međutim, sekiracija je velika kad se izgubi moć. Znaš, ogromna je sekiracija, tako da čak ni sovjetska skače nauka pritisak, nije mogla da ga spase. Skače pritisak, profesore, nego da vas pitam, pošto je razlog što sam ja emigrant, upravo taj Slobodan Milošević, ja nikako ne mogu da prihvatam nikakve njegove rehabilitacije. Kažite vi meni šta je u stvari, kako vi gledate na njegovu ličnost u istoriji? Pa zavisi, ako gledam iz Prištine, krajnje pozitivno, ako gledam iz Beograda, krajnje negativno. Eto, zavisi koje stanovište imate. Jer on je u stvari komunistički agent, jeli ruski agent, zato mu se i pravi spomenik u Moskvi, normalno. Tamo mu je i žena sačuvana koja je umrla u bolnici KGB-a, ova Mira Marković, pa onda i sin koji je, da kažem, odneo, on sa majkom 4,5 milijarde dolara su oni odneli Rusima i ovi su ih normalno čuvali. Znate, kad je bio Mićunović, ovaj koji sad ima 100 godina, da kažem, koji je revidirao na Golom otoku, pa posle bio agent bezbednosti, pa profesor filozofije, pa osnivač Demokratske stranke, pa sad zajedno sa Koštunicom prodaje medicinske aparate, ali sve to sad nije važno, zarađuje pare za prženice, voli za doručak da jede prženice. E, taj marksista, ozbiljno, taj marksista, Mićunović, kad je bio svoje vremeno, još je pokojni Đinđić, bio živ,
Jo, mada i duša odvojena od tela živi i dalje, ali da kažem, on je bio onda sve zajedno, ovo što ljudima izgleda da je čovjek živ, kad se mrda, kad se ruke mrdaju. A nije to jedini argument, ali nije bitno. Dakle, on je, kad je bio u Moskvi, onda je odneo crvenu poternicu Interpola za Miro Marković, koja je ovdje bila napisana, i pripitao zvanično sovjetsko rukovodstvo. Oni su i dalje sovjetsko rukovodstvo, a oni govore to ruski, ali u stvari Rusi su Sovjeti, to je sve sinonimno. I onda je, a oni su mu rekli da ne znaju njenu adresu, da ne znaju gdje se ona nalazi. Pazi, mislim, Rusi su genijalni. Kad je laganje u pitanju, oni su prvog reda ljudi. Jer, pazite, imaju prvo fakultet za cirkus, drugo imaju fakultet za šah, zatim imaju fakultet za kulturnu animaciju, koje prve dve godine se uče opšti poslovi za domove kulture, za direktore u stvari ih pripremaju. E, onda na trećoj godini se odvaja, imate dva smera. Jedan je za mađioničare koji idu u cirkus, a drugi smer je za čarobnjake. Oni idu normalno u KGB, jeli, u službe bezbednosti. Tako da oni su potpuno spremni. Recimo, kad ide ruska delegacija nešto da pregovara i ako ima više od jednog člana, budite potpuno sigurni da jedan od njih hipnotize. Tako da moraju da idu na sigurno. Na primjer, kad je NIS prodavan, mislim, dao za 400 miliona dolara, to je bilo sjajno, onda su išli tamo Kostunica, Tadić, ovi, svi naši ovi mamlazi, i normalno da je prvo došao s njima da razgovara hipnotizer. Posle toga su oni pristali na svaku cenu i na to da ima Južnog toka i da nema, i šta god bilo, evo izvolite energetiku, evo izvolite i u Angolice jednu naftnu bušotinu, i u Nigeriji, ma sve nosite, i pumpe, i zgrade, i tržište. Razumiješ? Prvo se razgovara preko hipnotizera. Tu je ceo što. Tako da kad su oni to tamo došli, onda je oni rekli, evo dajemo 400 miliona. Međutim, posle se Dinkić, koji je ruski agent, to je najbolje od svega, posle je bio u Sberbanci, bio u upravnom odboru. A pare je primao ne preko ilegale, nego je pare primao preko kurira. Svakom broju kurira je on bio uvređen najstrašnije na prvoj strani, reklo je da je, ne znam, ovakav, onakav, da ima rogove, da je satana, da je izdajnik, da je ovak, i on svaki put redovno tuži kurir i grdne pare, da ja se sećam nekoliko stotina hiljada evra dok sam računao za godinu i pol dana uzeo samo preko kurira. E, tako su ga plaćali, da kažem, kao ruskog agenta. Mislim, javno, ne može niko ništa da kaže. I, i onda su ovi pitali, alo? Usam. Čekaj samo da vidim, meni se izgubila sličica, jer sam ja nešto i nešto sam pipno. Da. Profesore, život je fantastičniji kod vas nego u Hollywoodu. Ma kakav Hollywood, vidite i sami da se pisci bune. Čim se pisci bune, nema tu više Hollywooda, gotovo je. Sad će sami reditelji da izmišljaju nešto. Ko u Novom talasu, ko Jean-Luc Godard, ko Trifo. Iskrcavanje na Mars. Iskrcavanje na Mars, to je u toku. To je u toku, samo se ne iskrcavaju zemljani, nego sa Andromede su došli. Oni se iskrcali na Marsu. To je problem. Nego da vam završim. I sad pita Šojgu, jel je čuveni Šojgu, koji je regrutovo Kusturicu da zabavlja kao direktor vojnog pozorišta, da zabavlja ruske trupe sad za vreme rata. I, i pitaju oni njega, pa dobro, kad recite vi meni, kako ste tako jeftino dobili NIS? Kaže Šojgu, mi smo pitali kolika je cena, ovi preko puta hipnotisani, to ja dodajem, rekli su 400 miliona, mi smo rekli u redu, i to je bilo to.
Razumete šta god. Znači, naša, ovo se ne zazam uopšte, naša delegacija, bio je Velja Ilić, bio je Koštunica, bio je Tadić, oni su došli i prvo su lepo prošli hipnozu. Posle toga su bili spremni ne samo da daju niš, nego da daju i nešto što nemaju, recimo Ameriku da daju Rusima, šta god. Sve jedno. Eto, tako je bilo. Ovo nije nikakva izmišljotina, nego anegdota iz života. Iz života srpskog rukovodstva u poseti Moskvi. Jedini je Vulin imao hrabrosti da kaže, pa to samo ludak može da počne rat. To je sjajno bilo. Kad je rekao Lavrovu, ne znam da se sećate to. To je bilo da odmah je postao šef BIA, odmah su Amerikanci zamrzli odnose sa BIA-om, odmah je krenulo, pošto on je do te mere nekompetentan da je idealan šef BIA u periodu kad treba da se ruši Vučić. Tako, idealan potpuno. Jer koga ćete staviti za šefa obaveštajne službe koja treba da ne vidi šta se dešava, pa onoga ko se lepo drogira i šta ga briga, mislim, uzme beli prah pa ti ruši koga hoćeš. I hoću da kažem da je u ovoj sada situaciji u kojoj se mi nalazimo vrlo interesantno, to je ovaj Asan, kako se zove, iz Izraela, ovaj dečko koji u stvari je glavni za medije. On 11 godina prima novac od srpske vlade da pravi u medijima, da debilizuje narod. To radi Željko Mitrović na jedan, da kažem, fini način. Ovaj čovjek direktno pravi naslovne strane, ali godinama. On je sada sugerisao o nesretnom Vučkodlaku da napravi 26. aprila da napravi kontramiting. To je potpuno debilno, mislim, praviti kontramiting, međutim, on je njemu rekao to, da se vidi da je narod jedinstven, to su svi idioti, taj Boško Obradović, šta on zna, Marinika Tepić i ona trudna, ona zavetnica. Nije Boško Obradović, nije učestvovao. Pa nije učestvovao, ali mrzi on Vučića i on hoće da bude kalif umjesto kalifa. Baš očigledno. On jedini nije učestvovao, a zašto? A zašto nije učestvovao? Zato što je zaboravio da je miting. Sad ću tako... Tako je Rusija. Znate za tu anegdotu? Kad Napoleon Bonaparte, koji je na Svetoj Jeleni pisao memoare, on je poslao pismo ruskom caru Aleksandru I. I pitao ga lepo, molim vas, kaže da mi objasnite, kod Smolenska i Borodina, Kutuzov, koji je komandor, imao je 300 topova. Međutim, nije uopšte upotrebljavao artiljeriju, nego se povlačio sve vreme. I mene zanima zašto nije iskoristio topove i zaustavio bi nas, jer mi smo iz Marselja došli peške i doveli lake one topčiće malo jače od pušaka, nismo mogli da vučemo to sve vreme do Moskve, a kaže ovaj imao, kaže, artiljeriju, međutim, nije upotrebio. Znaš što odgovara Aleksandar I. Napoleonu? Pazi, ovo je. Kaže, pa znate šta? Kaže, nezgodno je možda i reći, ali kaže, maršal Kutuzov, on je veliki ženskaroš i voleo i da pije i to. On je zaboravio, kaže, da ima to pove. Časta, da niši ruski car koji laže francuskog cara. Pa to je genijalno. Naravno da to nije razlog, jer razlog je da ga uvuče što dublje. Jer Rusi imaju dva generala, jedan je Blato, on kreće u oktobru, i drugi je Zima, on kreće u novembru. E, tu nema ta dva generala, mislim, ne može niko da pobedi. I zato Marsovci se i ne spuštaju na zemlju, nego se drže Mars. Ne, nemaju šanse. Tamo nema Blata. Nema Blata. Nego čujete, imam još jednu stvarno ekskluzivnu stvar, a to je ovo, pazi ovako. Da vidimo to, šta je to. Ne, ovo je, evo ovako. Pazi, samo da dobro pokažem. Vidi, ovo je znak laboratorije za materijale iz Daytona. U Daytonu je Tesla radio, pravio je zrak smrti preko 20 godina. E, ovo, kao što vidite, pogledajte ovde, vidite da je, jer se vidi da je
to probijeno. Jeste neka linija, da. Ta linija, to je rupa koja je probijena Teslinim zakon smrti. To su projektori čestica iz otvorenih vakumskih cevi koji nemaju disipaciju snopa, nego idu direktno u tačku i probijaju šta? Klirit. Klirit od 10 cm. Ovo ne probija tromblonska mina. Razumete, za tenkove. Ovo možete tenk da obložite, ovim time se oblažu, ali mnogo, mnogo tanjim. Kliritom se armiraju stakla ovih automobila na raznih ovih političara i bandita. I zavisi da li je kriminalac ili političar, samo, mislim, kako je rekao, posao isti, samo je naziv drugačiji. I, ovaj, i to su vam sada, dakle, te tri osnovne vesti. Da je stao rat u Ukrajini, da će biti Miloševića veliki, veliki ovaj spomenik u u Moskvi na trgu Evropa i evo da sam dobio to ekskluzivno. Amerika se raspada, pa oni sad šalju, da kažem, ljudima za koje smatraju da imaju ezoterijski nivo ovakve stvari kao što je ova. To ste dobili iz Dayton. Pa odakle iz Dayton? Pa jadni Milošević, je znate da se on slikao tamo u Daytonu pored stealth aviona, ono, nesretno. Ono koji je u stvari jako bio nestabilan i koji se lepo vidi i cevnim radarom, a odlično se vidi i ultrazvučnim radarom. Može kako hoćeš da ga pokaže. Onaj što je kao nevidljiv. I nije imun na pračku. Pada od pračke, da. Ma pada, jadan. Eto, i onda su njega tu slikali. To ga je Holbrook stavio i onaj indijanac koji je bio američki sekretar, kako se zvaše. Ono kako, baš pravi indijanac. Kako vidite, profesore, ovo nedeljne proteste u Beogradu? I te, imate te manipulacije i laži oko broja, to se stalno preganja kao da je to mnogo bitno, oko broja ljudi koji su izašli. Ovaj, čak je bilo i, ovaj, čak je i opozicija koristila neku montažu gde se da se vide popunjene, prepune ulice ovaj, oko Skupštine, pa su posle, ovaj, kao da je to nešto mnogo bitno. Kako vi gledate na to? A znate kako, ova prvo likvidacija ove dece u školi i u Mladenovcu, to je u stvari operacija destabilizacije režima nesretnog Vučkova. To je sasvim jasno. To je jedna specijalna operacija koja se destabilizuje režim. Koji se, znači, prelazi existence minimum ili minimum postojanja, jer nema, onda narod kaže, čekajte, nešto mora da se menja. Ne zna se ni šta, ni kako, to će sve kasnije da dođe, ali kreće ta potmula, u stvari grmljavina, još uvek u tišini, međutim, kreće da se akumulira negativna energija protiv vlasti. A, tu je ceo vic. A zašto? Pa zato da se sakrije šta se dešava na Kosovu. Na Kosovu u stvari 40.000 ljudi je spremno za egzodus. A nemaju, oni ne mogu tamo da opstanu na severu Kosova. Nema. A to ih je Vučić u to uveo, jer je razoružao 600 policajaca čoveču u decembru. On je krenuo implementaciju plana koji je potpisan prošle godine još pre svega izglasa na referendumu promena ustava 18. januara 2022. Tad je bio referendum, to je sve završeno. Onda je taj potpis Ane Brnabić, on je konvertiran ovaj, u Briselu, je li to uzajamno priznanje, tralala, a sve ratifikovano u Skupštini Srbije. To je sve ugovorno urađeno 2022. I u decembru, znači pre kraja godine, kako je dogovoreno, krenula je implementacija. A šta je implementacija? Znači da se kompletno sve institucije srpske rašrafe na delove na severu. A to znači prvo razoružanje policije, oko 600 policajaca, smena gradonačelnika, povlačenje ljudi iz vlade, to se sve desilo. To sve desilo i ljudi uopšte ne. A onda posle toga je krenula priča trebaju nam zajednice srpskih opština. Pa imao si zajednice, imao si 4 gradonačelnika, 600 policajaca. A sad su to gradonačelnici Albanci i sada normalno će doći albanski policajci. Znači, oni dolaze da preuzmu državnu strukturu na severu. E sad, da li će to Srbi, da kažem, prihvatiti? Mislim da neće, da će da im ipak pukne film i da će doći u Beograd da ruše ovog nesretnika i da ga teraju na sud, brate, za izdaju, kao što to Rusije planiraju još od 989.
Pa mislim, pazi, Porfirije ćuti, Porfirije ćuti, siroma, a ne govori, a evo iz kog razloga. Prvo zato što on izabran u kripti, u kripte, kripta je grobnica, tu je izabran Porfirije ovaj, u kripti sve, crkve Svetoga Sara. To je jedna stvar. Druga stvar, to smo više puta govorio, Porfirija. To je jedna neurološka bolest i krvna bolest koja vas tera da pijete krv i da i dobijate fobiju, strah od belog luka. Odatle ide uopšte ideja vampirizma. Znači, Porfirije je taj. Zatim, treća stvar, takođe, koja je možda i najnezgodnija. Onaj u Hilandaru, znate što je Miroslavljevo evanđelje, ruski monah koji je istrgnuo jednu straniću, stavio pod mantiju i odneo u Sankt Petersburg, tamo gde se i sada nalazi, on se takođe zvao Porfirije. Dakle, i taj, to su sve poklapanja, mislim, kako bih rekao, prosto, ovaj, prosto neverovatno. E, taj isti Porfirije sada hoće, to je pustio je vest, da će da dva dana pre ovoga kontramitinga, da će on da traži jedinstvo i da se odloži kontramiting itd. itd. Međutim, kontramiting je zakazan na koji datum? Na 26. maj. Šta se desilo 26. maja? 1832. i postoji spomenik u Beogradu. Čukur Česma, to je ono dete, siroto, ono je 26. maja, to lepo piše tamo na spomeniku, je ubijeno 26. maja. I to je bio početak u stvari pobune, nove pobune protiv Turaka, koja se na kraju završila na prvi hati šerif, pa drugi hati šerif. I ovaj, šta sad to ovaj treba da simbolizuje? Pa jesu li ubijeni đaci u školi? Pa što sad zakazuješ kontramiting na dan ubistva deteta? Pa je stravično šta se ovde radi. I to stalno tako. Mislim, neprestano, kao što je referendum pomenuti prošle godine bio 18. januara na dan ubistva Olivera Ivanovića. Tad je napravljen referendum, dali ste za promenu Ustava, da bi se promenio Ustav, da bi moglo da se preda Kosovo lepo, čisto, bez srpskih policajaca, sve jasno i glasno, a najverovatnije i bez tog stanovništva nese. Mislim, ta izdaja koju vrši naš državni vrh, već ne znam koliko godina, počevši od Miloševića, pa on je prvi taj izdaj, taj ključ u stvari, koji je uveo sve, celu Srbiju u rat da bi se izgubilo Kosovo. Jer nije moglo Kosovo tek tako da se uzme, znači moralo je da se ratuje. Nakon izgubljenog rata, on je lepo se povukao, kao što znamo. I sad, ko je smenio Milošević? Ajde da se prisetim. Je li došao Madeleine Albright? Nije. Je li došao Holbrook? Nije. Je li došao Clinton? Nije. Pa došao Ivanov, ministar ruski ministar spoljnih poslova, i onda je postavio ovog nesretnog Koštunicu pored Miloševića i predao insignije Miloševićeve Koštunice, kaže sada ti si kaže ovaj rusko odelenje francuske obaveštajne službe, ali sarađuješ i sa engleskim odelenjem, sa ruskim odelenjem engleske, i predložio te MI6, govorimo o Koštunici, nego MI6 predložio za tu funkciju, i kaže ajde, sad ti ćeš biti kao predsednik. A onda general Pavković, koji isto engleski čovek, ali nije tu fito, tu je bilo rusko-američka priča, jeli? Francuska, tu nema šta Englezi da traže, i njega nisu pustili na taj sastav. Izbacili su ga, čak je malo išao i u Hag. Tako da to sve je, mislim, jedna igra ponovo. Krenuli su ovi protesti, oni se neće zaustaviti pre nego što Dačić ne bude u Hagu, njega teraju u Hagu. Znači će da ide u Haga, Milošević će biti optužen kao Haški, a će prvo da ima Milošević nego ovaj nesretni mali Milošević, Vučkodlo. To je stvari isto što i Milošević, ne, nikakvu razliku. A naša opozicija šta ne shvata? Naša opozicija ne shvata da mora da da jedan novi program. Govorimo o nekim pojedincima, ne postoji tu opozicija, ali o nekim pojedincima koji bi trebali nešto da razume, znači da oni predlože Kraljevinu Srbiju bez Kosova,
bez Kosova. Jer ako bi ponovo oni hteli da vraćaju Kosovo, proći će kao Milošević i kao Đinđić. Jel tako? Znamo to, imamo istorijsko iskustvo. Znači, to ne može. Zašto ne može? Reći ću malo kasnije. Ali ne može. I onda bi oni i sa visokom autonomijom Vojvodine, koja je već u toku, Vojvodin ima kancelariju u Briselu svoju. Znači, poslovi vojvođanske vlade ne idu svi preko srpske vlade, nego idu direktno. Na tome to je sve potpuno jasno. A pri tome Srbija nije priznata međunarodno u ovim granicama u kojima tvrdi da jeste, a to je do prokletije. Pa ni, mislim, do Albanije. Pa to vam pameti sve. E, i opozicija mora da shvati da krene ovom jednom potpuno novom linijom, jer kraljevina bi donela jednu fantastičnu stvar, a to je zbunila bi sve srpske neprijatelje. Sad ne može biti, ako si ti protiv genocidnih republičkih Srba koji su u stvari srpski nacisti, šta znam, to je okej. Okay. Međutim, ne možeš biti protiv kraljevine Srbije kada u drugom redu na krunisanju kralja Čarosa sedi naš prestolonaslednik Aleksandar, princ, a u desetom redu sedi sin Čarlosov, princ Harry. Znači, ima neke tu razlike i u protokolu. Prema tome, mora da se neke stvari međunarodno uzmu u obzir. Nisu ljudi još toga svesni, ali biće. Jer ovi, pre svega ovo što su ove dve specijalne operacije koje su izvedene, jednu izvela engleska služba, to je u ovoj školi Vladislav Ribnikar, a drugu francuska služba u Mladenovcu, zajedno rade u dogovoru. E, oni, pošto pazite, obojica očeva su pukovnici. Jedan kontraobaveštajne službe, a jedan je bio lični Vučićev lekar, ali pukovnik. vojni lekar. Od ovog malog Koste, to je njegov otac, je Vučićev lekar. Pa da. Da, dobro ste čuli. Drugim rečima, mi Teslijanci preuzimamo, pošto ovi su svi otkazale im pamet. Ne vredi ništa. Kako mislite to da će Teslijanci da preuzmu vas? Kako? A evo kako. Kako je to uopšte moguće da će neka visoka sila sada da dođe i kaže profesora Abramoviću, došlo je vaših 5 minuta da vladate? Sad ću da vam pokažem i koja je to sila. Čekaj, imam ja dokumentaciju. Evo koja je to sila koja u ovom trenutku, vidite šta je to. To je Tesla Vivekananda fondacija. Da. E, moje pitanje. Ko je predsednik Svetske banke? Indus. Ko je predsednik britanske vlade? Indus. Ko je gradonačelnik Londona? Pakistanac nekad bio zajedno s Indijom u doba i Mahatme Gandija, to je bila jedna zemlja. Ko je predsednik škotske vlade i industrije? Pa nema to završena priča, čoveče. Evo, ko će to da uradi? Evo, to je to. Mislim da ljudi nisu uopšte dovoljno svesni snage ezoterijske vlasti koja počinje da deluje preko zakonitosti u obliku novih ideja. Puste se nove ideje i one rade ko prirodni zakon. Ne treba nikakav marketing, ništa, samo da sačekaš da to proliferuje. E, to se desi. Tako da u ovom trenutku ideja teslijanske svetske države metastazira celim svetom. Sa svim izvestom. Pa pogledajte samo Ilona Maska koji se maskira u Teslu. Šta će? Maska u Tesli. Da, profesore, da pričamo o medijima. Kako vi vidite mediji? Pa evo kako vidi mediji. Pazi, prvo, koji je univerzalni kosmički medij? Jedini, ali apsolutno novim kosmičkim medijom. To je svetlost. Kako komunicira atom sa drugim atomom? Preko fotona, znači preko svetlosti. Kako mi primamo zvuk koji je mehanički talas? Preko cilije u srednjem uhu, tu vestibularni aparat, to je naš mali žiroskop u stvari u spinalnoj tečnosti, u likvoru takozvanom. I šta se tu dešava?
tu kada krenemo mi mehanički zvuk, pošto mehanički talas, jer zvuk je mehanički talas, to ne može mozak da čuje. Pa šta, da udaramo ovako, mislim, šta? Tako slušam simfoniju Mozartovu, što lupam po glavi. Ne, nego ide na bubnopnu, pa ide čekić, uzengije, nakovanj i onda ta tečnost, likvor počne da se kreće. To je mehanički talas poslednji. Pa onda znači ide ovaj hidraulički deo, a onda ima mala cilija. To je u stvari jedan žiroskop, ovako jedan krst koji pliva u likvornoj tečnosti u srednjem uhu. To je aparat za ravnotežu. E tu se nalazi mala cilija, jedna organela koja ima ovako trepljice. Kad počne da se kreće likvor, te trepljice počnu da se kreću i da otpuštaju elektromagnetske impulse koji idu u mozak. Znači, mi čujemo u stvari zvuk preko svetlosti i ne možemo drugčije. I da se vratim na početak, znači, univerzalni medijum je svetlost. Prema tome, kad se govori o medijumima, treba da se govori o tome da je ceo svet jedna slika. Slika i zvuk koji se pretvara u sliku u centrima u mozgu. I sad, kako ćemo mi da organizujemo fotone, u kakav oblik poretka, u kakvu sliku, to zavisi od naše svesti. Prema tome mi možemo da napravimo od ovoga sveta jednu vrstu raja samo preko medijuma, ali preko svetlosnog medijuma i preko ovih interkomunikacionih sredstava, a to su televizija, internet, ne znam, i radio još uvek radi. Znači preko medija. Kuća i svetlost. I ne vidim tu nikakav problem osim ljudske svesti. Pa mi smo problem, nije problem ništa drugo. Da, profesore, glavni elementi današnjeg funkcionisanja toga su laž i manipulacija u medijima. Imate sve... Prijatelju, znaš šta kaže Homer? Je li Homer neki autoritet ili Ada Odiseja? Je li jeste? Jeste. E, šta on kaže? Laž je drugo rođenje čovekovog duha, jer da nema laži, ne bi bilo umetnosti, nema poezije, nema slikaštva, pa sve je laž, čoveče, što je najlepše na svetu u istoriji, to je sve laž. Sad vi kažete laž, ali u kom smislu laž? U kom smislu laž? Ovaj ukro pare kaže da nije. Znači, mislu manipulacije. Pa da, to je svedeno na najniži egzistencijalni nivo. U stvari, može da bude laž i nešto što vas oplemeni, pa to je umetnost. Pa nemojte mi reći na primer, Michelangelov David, da je to pravi čovjek. Pa dobro, profesore, vi imate televizor? Naravno, obožavam televizor. Šta gledate? Gledam sve. Najviše sebe pustim ono, može da se pusti sa telefon. Mislim, pa znaš zašto, hoću da budem informisan na pravi način. Da čujete šta vam je došlo. A drugo, izbacio sam ogledala i onda imam samo ekran. Dobro, profesore, šta gledate? Gledate aktuelnosti, Happy, jel gledate Zadrugu, jel gledate... Zadrugu ne mogu da gledam, stvarno, to je dosadno. Meni to je, mislim, ceo život živim, 71 godinu živim u Zadruzi srpskoj, ne mogu još da gledam i na televiziji, što je stvarno mnogo. ali... Evo šta se dešava u svetu. Vaš heroj, Elon Musk. To! Vaš heroj Elon Musk ponudio je... Moj Davy Crockett. Takeru Carlsonu je ponudio da, znači on je jedna od mega zvezdi novinarstva američkog koji je izbačen sa Foxa, ponudio mu je da na Twitteru ima svoju tu emisiju, što je ovaj sada i prihvatio. Istog dana kada je otpušten Carlson, otpušten je i onaj Don Lemon na CNN-u, koji je totalno znan, ali je isto velika zvezda. Sad mu se uveliko prodaje knjiga stara dve godine. On je inače crnac, što ne mora da bude bitno. Ali... Dobro, i Michael Jackson je bio crnac, nema veze. Da. E, sada i njemu... Elon Musk je sada i njemu ponudio.
Šta on u stvari, po vašem mišljenju, je on zida neku sada novi mediji, jer se sve seli tamo? Znamo, recimo, najveća zvezda interneta je, kako se zove, Joe Rogan, je li tako? Joe Rogan ima milione pratilaca na Spotify-u i na YouTube-u i svuda. On je, recimo, imao najveći intervju sa Elonom Muskom koji je imao 50 miliona pregleda. Eto, to su neke činjenice koje pokazuju da nije televizija sve, iako se veruje najviše u moć tog medija. Kako vi gledate na te stvari? Pratite to? Šta se dešava? Da se sve seli u stvari na internet i da vam više mozak nije sve što vam treba, treba vam nešto da imate u ruci, neki telefon, mozak vam više nije potreban. No? Prvo, čovek više voli da sam izabere šta će da gleda i to je već 50% poverenja u to što gleda. To je jako bitno. Na televiziji, televizija bira šta ću ja da vidim. A ja kada i surfujem po internetu, ja samo odaberem ovo je interesantno, to je pravi čovek. Ako ne, samo idem dalje, ništa, samo kliknem. Šta hoću da kažem? Elon Musk je apsolutno čovek koji je prvo ruske vojne obaveštajne službe, odnosno teozof. Teozof? Pa pazite, šta je Star Wars? To je Campbellova teozofska priča. Šta je Čarobnjak iz Oza? To je takođe teozofska priča. Od 19. veka u stvari teozofi pokušavaju da, kao što su nekada egipatski sveštenici, pustili karte. Karte koje su ostale do danas. Dakle, svi igraju karte, igraju, kockaju se ovo, ono, gledaju tarot. Sad moderni način je da pustiš film, pustiš audiovizuelnu predstavu koja zauzima šta? Pa zauzima ovaj segment koji naša svest učitava kao ono što nam govore čula i što nam govori razum u procesu mišljenja. Dakle, vera. Znači, ja u stvari preko filma, preko medija, ja teram ljude, ili ako ste duhovno indukujem, bolja reč, da poveruju u nešto. Elon Musk je se dobio u stvari zadatak da objedini planetu na informatičkom planu. Vidite i sami da je sve u transformaciji. Ta transformacija jeste u stvari u globalno društvo. Međutim, globalno društvo. Kaže, suverenisti su protiv globalnog društva. Svi suverenisti koji su protiv globalnog društva, svi imaju kompjutere, mobilne telefone i time su uključeni u globalno društvo. Znači, suverenizam je što oni ne mogu na način na koji oni to... I ne samo što je kontradikcija i nadjekto, jeli, u samom pojmu se nalazi protivurečnost, pojam suverenista koji preko medija, znači preko uključenja u okruženje, hoće da sprovede suverenizam kao ideologiju. To je isključeno. A ja ako hoću da sprovedem suverenizam kao ideologiju, ja onda zidam zid oko Francuske, tako, ili oko... Mislim, oko Marie Le Pen, pa nemoj onda isključi televizor, isključi telefone, digni zid, napravi baštu i grej se na sunce i to je suverenizam. Tako da to su, mislim, sve, to su, kako bih rekao, ideološke floskule koje su u suštini oblik samoprevare današnjih ljudi. Ono što se realno dešava, to je sledeće. Bill Gates je pokušao da englesku matricu sprovede na planetarnom planu kao jedan oblik uređenja svetskog društva. Propalo. Međutim, Elon Musk šta je uradio? Pa on je uzeo Tesla. On je napravio jednu ezoterijsku magijsku operaciju preko simbola koji je brand simbol u koji on sam ne veruje. On je rekao, kaže, ja ipak sam za Edisona. A zašto je za Edisona? Sad ću da vam objasnim. Edison je bio član teozofskog društva, Tesla nije. Edison jest, pa je ostavio čak i onaj aparat, šta ja znam, ghost telephone. Tesla je imao spirit radio, ovaj imao ghost telephone, ali nije to važno, nego je važno
nego je važno da su u stvari teozofi držali sve vreme Edisonove kompanije koje su danas vrh energetske vlasti u Americi. Kompanije koje vlade američkom energijom su u stvari naslednici Edisonove kompanije. Pa ko je, da kažem, to duhovno ezoterijsko jezgro tih Edisonovih kompanija koji vlada celokupnim kapitalom? Pa teozofi. Teozofi. I onda Elon Musk u stvari dobio i od njih plus i naravno od ruske vojne službe. On praktično ima neograničene resurse s tim što on u stvari nije on. Mislim, on je maskiran, zato se zove Musk. Maska. Maskiran čovek. I u to, ali u šta je maskiran? Maskiran je u osnovnu polugu moći savremene civilizacije, a to je Tesla. Zašto Tesla? Pa zato što je on od Amerike napravio super silu, zato što je on svojim patentima omogućio informacionu civilizaciju današnjice koja je globalna, planetarna, celo čovečanstvo u tome učestvuje i što on zna i ukazuje i pokušava da proizvede osjećanje nesigurnosti u domenu postojećeg naučnog znanja da bismo duhovno išli napred. To je osnovna stvar i to je ta duhovni oblik naučnosti i u krajnjoj liniji novi tip religioznosti koji ide iz nauke. Eto, to on gura. Naravno da će to pobediti. To je u skladu, što bi rekli Kinezi, in accordance with heaven, u skladu sa nebom. A ja ću da kažem ne sa nebom, nego sa kosmološkim zakonima fizike i astrofizike koje je postavio tvorac. Na tome Elon Musk, on uopšte nije moj ljubimac, nego samo ukazujem na to da čovek radi tako da će, kao i Tesla što je osvojio ceo svet svojim izumima, tako će i on osvojiti tom idejom u stvari globalizacije iz koje će da se rodi nova etika. A ta nova etika biće etika naučnih zakona. Znači, neće biti etika mitološka, etika, ne znam, sudsko-pravnička, čak i politička, plemenska, ovakva, onakva, nego će to biti etika naučnih zakona koja je neprekršiva, pa ti sad kako hoćeš. Ne treba meni sud da bi ja čuvao, recimo, zakon gravitacije. Sam probaj da ga kršiš, pa ćeš da vidiš. Ne treba sudija da... Mislim, da prekršiš, pa da te kazne. Jel mislite da Elon Musk ima svest o tome? Šta radi? Pa naravno, pa u čega? A, pa ima on svoje tu koji mu govore šta i kako. Ja sam skoro, to ste mi vi poslali, njegovu priču o religiji, o religioznosti. Potpisujem svaku reč. Pa čovjek lepo kaže da u stvari on je iznad ovih konkretnih oblika religioznosti koji, ne znam, ima hram, pa tu je sad Šiva, ovamo je Buda, onamo je Isus, onamo je ovaj veliki crni kamen Čaba, Allah nema lika, ali ima džamija, pa ima arabeska, pa geometrija, neka tačka, to je možda neka predstava Allaha, recimo kod Omara Hajama, kod ovih Rubaije, čuveni persijski pesnik koji je kroz matematiku doživljavao Boga. Eto, prema tome sve je to dole, a Musk je ukapirao da mora neki opšti oblik u stvari religioznosti da postoji. Znači, jedan Bog, ovo drugo, potpuno je svejedno koliko ima predstava Boga. Pa ceo svet je u stvari reprezentacija Božijeg dela. Tako da, mislim da je to naučni pristup u stvari u religiji koji odgovara našem vremenu, mladim ljudima, razum, uopšte razumnom shvatanju stvari. Musk je super. A da li, dobro, da li mislite da se ovo dešava, što se dešava da sada sve ove otpuštene novinarske zvezde koje koštaju desetine miliona i stotine miliona dolara godišnje, da li mislite da njihov prelazak na Twitter nešto znači u toj istoriji medija i prenošenja informacija? A kako da ne? Prvo, nije slučaj. Znate, kad se stvar organizuje sa vrha planetarne vlasti, onda vi kažete ovima kod
kojih oni rade, otpustite ih, a ovima kažete prihvatite ih. I tu se uradi taj prelaz očas. To je tako ide. Nema tu nikakvih slučajnosti, nego oni moraju da vuku publiku u tom intermedijarnom periodu, u tom periodu transformacije, oni vuku publiku za sobom. Recimo, znate koliko ima pregleda na internetu Lady Gaga? 1.400.000, 1.500.000, 1.000.000. Prema tome, ali pošto se ovde radi o pre svega ideologiji, politici, shvatanju novog načina na koji treba urediti svetsko društvo, onda oni uzimaju ove ljude koji za sebe imaju publiku koja pokušava da na isti način replicira svest preko informacija koje im ovi daju, to jest koje su davali do sada, a koje im daju sada i davaće im u budućnosti. Dakle, vi treba da preko njih zavedete u stvari ovu lažnu elitu svetsku koja pojma nema šta radi. Eto, zato su oni otpušteni, ali su prihvaćeni od Maska, jer Twitter je u ostalom i jedini medij na kome će Trump imati nalog. Jel da? nema drugi medij. A šta treba da radi Trump? Pa da razbije Američku federaciju. I pazi, s ove strane guraju Kennedy-a, nesretno Kennedy-a, pobili mu celu familiju, ajde sad, ostaje jedan Kennedy, pa ajde njega da guramo. Jer narod ima taj sentiment, znaš, kao ja, pa daj, pa glasaću za njega, to je čovek koji će učiniti nešto za narod. Oni imaju tu reputaciju da su narodni ljudi, Kennedy, mislim vam pameti, ali je tako. A ovi drugi, to je jedna linija. A ovi drugi Trumpovi republikanci, oni kažu, ma mi hoćemo jaka Amerika, naš narod, mi smo neko i nešto, pesnicom po Evropi, pesnicom po Africi. Međutim, sve je to za unutrašnju upotrebu. Kennedy će biti predsednik demokratske stranke, a Trump će učestvovati protiv njega na predsedničkim izborima. Međutim, pobedit će Kennedy, Trump neće priznati izbore, jer će biti naštimovani, kao što su bili za Bajdena, gde je učestvovala naša hakerska grupa iz Niša, brati, tu su se probili u vrh, evo imaju ogromne plate sa. To je vic. Tako da u stvari ova kombinacija Trump-Kennedy, ona ide na dezintegraciju Amerike, jer su polarizovani, a snažni. To je idealno za lomljav, da se lomimo. To se dobro radi. E sad, ko to radi? Pa azijska tajna društva koja vladaju sve. Vladaju svetom oni već od Prvog svetskog rata. U drugom potpuno su to vladali, a onda su radili reprogram Kine. Jako je bilo važno, Kina je mogla da se otme tom programu. Jedino Kina. Međutim, onda su udarili marksizam, pa kulturnu revoluciju, pa tap, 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 Kinezi, boga mi, klekli. Ništa, sad samo prave elektroniku. Čuče i sklapaju čipove. Tako to mora biti. Profesore, niste mi rekli koje gledate televizije, osim što gledate sebe, ali recite mi, te medije, pratite li šta mediji rade u Srbiji, recimo? Znaš šta, ja gledam N1 i onda posle gledam Happy Pink. Onda imam kompletnu informaciju. Pri čemu? Neke stvari protiv vlasti preizađu na Happy Pinku nego na N1. Vrlo interesantno. Oni štede, koliko god mogu. Čak i friziraju informacije. Jer oni su CIA. A pošto je Vučić u stvari engleski agent, ali američko odeljenje, onda oni ga štede. To je što se. A ovo su čisti Englezi. I rusko odeljenje engleske, to je Happy, Marić, i on naravno, mislim, po neku informaciju ubaci. Rekli ste mi pre neki dan... Što se tiče Pinka, izvinjavam se, što se tiče Pinka, on nije politička televizija, on je televizija za debilizaciju naroda, da su široke narodne mase za glupe, od to. On ne vodi nikakvu politiku. Rekli ste mi da nećete više da idete na Happy. Neću.
Zašto? Neću zato što sam nesrećan, ne mogu više. Nesrećan sam i kraj priče. Čime zovu ići ću, nego nisu me zvali ova dva dana. Šta sad? Oni su kao političari, ja sam glup. Nisam. Jel me zoveš, sad ću da ti kažem ono što ne želiš da čuješ i tako to ide. Pa šta da ne... Ma šalim se, ovo je sve besmisao. Mislim, jedino što stvarno ima veze, prijatelju, to je, mislim, je li tačka artifakt ili je realna? Ako je artifakt, to onda mi izmišljamo, možda izmišljamo i aždaje i tačke i što ćeš, ali ako je realna, onda je ceo svet iluzora. Sve što je protežno, tačka nema dimenzije, znači neprotežna je, bezdimenzionalna. A čim je neka protežnost, imamo prostor. Međutim, kako se tačka sad ta rastegne? Nikako. Pa prema tome, ovo je sve iluzija. Šta je sada srpska tačka? Srpska tačka je Niki Aleksić. Ne, ne, ima ime i prezime. Niki Aleksić. Ne šalim se. Što je on značajan? Pa, zato što je poslanik Narodne stranke, jel? Pa jedini pošten čovek u celoj priči. Dovoljno naivan da bude pošten, o tom je reč. I dakle, preko njega će da ide promena. Vidite, pa nema drugog. Ne može. Samo je on, da kažem, u tom špicu. Prema tome, kad me pitate za socijalnu tačku naših nemira, evo ja sam rekao, ime i prezime. A reću vam sad i ko će da uhapsi Vučića. I to ću da vam kao. Ime. Đošić. Đošić će doći, kaže, ko je Đošić? Pa šef Kobri. Pa čekaj, ko može njega da uhapsi? Ona je što ga čuva, ona je oko njega, pa ne može da ga hapsi, ne znam, Brkić ili ne znam, onaj, Dejan Petar Zlatanović. To su oni prirepci službe. Pazi, sad služba počela samu sebe da hapsi, to je najbolje od svega. Jedan deo službe hapšava ovaj drugi deo službe. A onda kad ih uhapsi, kaže, ma dobro, sve okej, okay, ali vidi, ja sam, sad što sam te uhapsio, ja sam ti sačuvao renome, kad izađeš iz zatvora, ko će sada kaže da ti radiš za službu? Pa, znaš, mislim, ljudi su dovoljno glupi da taj mehanizam u Srbiji još uvek funkcioniše, mada zbog Davida Ajka i zbog svih ovih teorija zavera počeli su ljudi da sumnjaju baš u takve. Najsumnjivije su žrtve postale, upravo za taj dupli rat. Tako da nije više prosto. To ste pominjali ovoga Brkića i Dejana Zlatanovića, jel? A Brkić je pokvarenjak. Slušaj, on je meni lično u broju 471 tabloida, on je lično objavio razgovor telefonski, kako je on to uopšte dobio, moj privatni razgovor. Ceo. Sa kim? Sa kim razgovor? Sa kim ste imali? Sa Lončarevićem. Srednjim čovekom u Danskoj. Ozbiljno, ne. S kojim, mislim, radim razne poslove i tako dalje razvoje. I on je to objavio. Ja vidim koliko je sati, vidim ko je i šta je. Mada znam za njega još od 82. godine da radi za službu, Brkić. Sad ukapsili su ga zato što, znaš kako, služba počela se raslojava. Pa ima ovih u službi koji su protiv Vučkodlaka. A, nije to više jedinstveno. Znači. Tako da tu, kod njih je krenuo, kao kad su Miloševića hapsili. A koga je uhapsio? Pa služba. Ko će da ga uhapsi? Možda objave i ovaj naš razgovor. Ne bi bilo loše da povećamo gledanost, ali evo, dragi gledalci, ako ne objavi služba ovaj razgovor, Objavit ćemo mi. Sami naslajdite i prosledite dalje. Pa da. Hvala, profesore. Samo još jednom, molim vas, iz Daytona ovo, laboratorija za materijale, Teslin zrak smrti, samo da znate, klirit 10 cm, čikam čoveka iz Ukrajine ili Rusije da probije ovo tromblomskom minom. Doviđenja. Doviđenja, prijatno.